I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan moj video klip. I danas ćemo da radim jedan tutorial kako da skinete Pro Evolution Soccer 5. Mislio sam da pravim Pro Evolution Soccer 13, ali pošto znam da dosta vas ima slabije retinare, hteo sam napravim malo raniji pes. Tako da možemo da krenemo. Znači za igricu treba torrent, izuzima 1,5 gigabit, što je sasvim malo. Tako da kada se pojavi ovo, link ću vam staviti u description, idete get this torrent, bilo koji torrent ili bilo koji torrent. I sad ćete se čekati ovdje, bolje da se čekate da se uverite šta u tom folderu ima, ako baš neće da učita, mi ćemo vidjeti, znači sve što treba, ne treba crack ni CD, to nemojte da gledate, instrument, setup, to vam je najbitnije, tako da to nemojte ništa da dirate, ako je ovo čekirano, vi da stavite čekirano, da ide sve ovo, idete OK. I sad čekat ćete da se učita, a ja se nadam da sam vam pomogao. Mi se vidimo u sljedećem klipu gdje ću vam pokazati kako da instalirate tu igricu, pošto mi sad nije stvarno da čekam, ja ne mogu sad da čekam, žurim se, tako da stigne klip. Hvala mi što ste pogledali ovaj klip, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!